Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić.Da li neko želi reč? Izvolite. **Milorad Mirčić** Ono što je suština, to je da predlagač insistira da se što pre odrede nazivi ulica, da se odrede brojevi u tim ulicama i to nema onog ko zdravo logično razmišlja, ko se ne slaže sa tim. Međutim, ovi rokovi jednostavno ne odgovaraju realnosti u kojoj mi živimo. Pošto je to u nadležnosti lokalne samouprave, lokalna samouprava bi to trebalo sve kroz skupštinsku proceduru da donosi. A skupštinska procedura podrazumeva pre svega zakazivanje sednica određenih odbora, pa onda sednice skupštine da bi se to usvojilo. Ali to je potpuno jasno da ovi zakoni teško da će se moći primenjivati u ovakvom obliku kako je to predložio predlagač, jer će morati doći do promena, a promene će nastupiti posle izbora. Meni je veliko zadovoljstvo lično što mi je potpredsednik trenutni izrekao dve opomene. Ako budem nešto pamtio iz svoje političke karijere, to će biti moj najveći uspeh, što sam čovek u kome sam najviše pomogao u životu doživio da je isti i gotovo isti kao Gordana Čomić. Pa vi ste koleginici Čomić pomagali. Na naslov iznad člana 5. amandman je podnela narodni poslanik Vesna Nikolić Vukajlović. Da li neko želi reč?